Pukovniče Nikiću, vi ste saslušavali mnoge šiptarske teroriste i zločince. Koje vam je najpotresnije saslušanje? Pazite, to je definitivno moj život na neki način i promenilo kada su Ljuan i Bekim Mazreku priznali da su silovali malu Jovanu u logoru poznatijem pod nazivom Krečana u selu Klečka, opština Lipljan, i kada su na pitanje istražnog sudije Danice Marinković kako ste saznali da se devojčica zove Jovana, bukvalno kao iz topa, mislim da je Ljuvan to odgovorio, kada je rekao, ali su obojica tu rečenicu izustili, kaže, kada smo je istrgli iz ruku majke, ta žena je kukala do smrti, izgovarajući samo ime Jovana. A na pitanje sudije šta je bilo sa bakom, kaže, baka je umrla odmah. Tu je mnogo Srba umoreno. To mi je ostalo u sećanju kao nešto što će me pratiti do kraja života, a da podsjetim srpsku i svetsku javnost. Tim logorom je komandovao Hašim Tači i Fatmir Limaj. Taj logor, dok su u njemu bili zatočeni Srbi, obilazio je Hašim Tači i Fatmir Limaj sa svojom svitom. Svi koji razgovaraju sa Hašimom Tačijem i Fatmirom Limajem sami su sebi odredili mesto u srpskoj istoriji, a to mesto se zove izdajnici srpskog roda i izdajnici onih za koje još uvek ne znamo gde su, a njih je, po najnovijim podacima, oko 2500 mučenika. Zamislite da takve službe koje znaju kada je pokušan šverc jedne ptice iz Srbije, te i ti vrli generali i načelnici ne znaju gde je kolona vezana žicom duga 2,5 kilometra. Braćo i sestre Srbi, ukoliko dozvolite da SNS i DS vas ubede da se oni zaista kose i oko nečega svađaju, biće vaša greška, opet će biti po starom srpskom, sjaši Kurta da uzjaše Murta, doći će DS, nastavit će onu pljačku s kojom su prestali kada je došao SNS. Šta treba uraditi? Treba da znate da Srbiju iz ove situacije ne mogu da izvuku oni koji su je u ovu situaciju i doveli. Prema tome, svi komplet. Evo, ja želim da verujem i verujem našem premijeru Aleksandru Vučiću kada kaže da je Pajtić, predsednik vlade Vojvodine, najveći kriminalac i lopov, da je u milionskim ciframa opljačkao Srbiju. Ja verujem Aleksandru Vučiću. Postavljam mu sledeće pitanje. S obzirom da su sve poluge vlasti u njegovim rukama, zašto ga ne hapsi? Da li on zna da je i prikrivanje krivičnog dela krivično delo samo za sebe? Da li Aleksandar Vučić misli da smo mi toliko naivni da ćemo poverovati, a na to ga nekoliko puta upućuje i gospodin Pajtić, gde kaže, ako imate dokaze, procesuirajte. Imaju oni dokaze. Krali su i kradu, i jedni i drugi. Ali se trude da ni pod kojim uslovima ne dođu na vlast slučajno oni koji bi radili u interesu države Srbije. Treba da dođu oni koji su sva preduzeća rasprodali, pa sada da rasprodaju i zemlju. Treba da dođu oni koji će opet 3-4 godine da zamajavaju narod i da na kraju Srbija i srpski živalj na ovim prostorima ostane apsolutno nezaštićen. Zato kažem, morali bi da se uozbiljimo kada donosimo odluku, jer ovo što će se desiti u narednih nekoliko meseci, pa makar to neko pokušao da predupredi izborima, je u našim rukama. Kad kažem našim, mislim na nas koji nismo u vlasti. Da vidimo kome treba verovati.
šta su to uradili ovi koji nam uvek obećavaju nešto 2017. 2019. ili 2025. Ima li da su nešto dobro za srpski narod odradili sada i ovog momenta? Pukovniče Nikiću, šta se dalje desilo sa braćom Ljonom i Bekim Mazrekovim? Njih je uviđaje vršila sudija Danica Marinković. Da li su oni osuđeni? Oni su osuđeni. Imali su pravosnažne presude, ali ih je tada pod pritiskom svetskih sila, kao glasnogovornike su imali na našoj teritoriji nevladine organizacije oličene. U Biljani Kovačević Vučo, Nataši Kandić, Sonji Biserko, uz logističku podršku Čedomira Jovanovića, pored ostalih i njih su oslobodili. Oslobodili su ih iz zatvora, a mogli su da ih menjaju za naše mučenike. Takve kao što su Ljuan i Beki Mazreku, ni pod kojim uslovima, nijedna država na planeti ne bi oslobodila ni u razmenu. Oni bi morali da osluže izrečene kazne. Ali gospoda koja je lobirala za njihovo bezuslovno oslobađanje, se dobro raspitala i došla do zaključka da ukoliko izvrše razmenu, honorar ih neće sledovati. Da bi uzeli honorar, Biljana Kovačević Vučo, Nataša Kandić, Sonja Biserko i Čedomir Jovanović, sa svim onim koji su bili njihova podrška u tom trenutku, znači njihova logistička podrška, svim onim glasnogovornicima, oni su to uspeli i dobili su pare. Ali ja sada podsjećam svetsku i našu javnost. Kogod je uzeo pare od Šiptara, uzeo je pare koje su Šiptari zaradili prodajući organe i krv kidnapovanih Srba. Te pare ne možemo nazvati prljavim, to su tužne pare, bar kada je Srbija u pitanju. E te tužne pare su nekome bile milije od naše braće koja su ostala da o njihovoj sudbini odlučuju, na primer, sadašnji predsednik Skupštine, Kadrija Veselji i njemu slični. A ko je Kadrija Veselji? Pa Kadrija Veselji i Hašim Tači su organizovali, osmislili i izvršili teroristički akt napada na službeno vozilo policije, gde na licu mesta gine četiri policajca, kasnije tri mislim, umire, znači sedam policajaca su ubili oni koji danas garantuju Srbima bezbednost. Kako je moguće da terorista garantuje bezbednost Srbima, a ubili su policajce samo zato što su bili Srbi? To je ono što treba naša i svetska javnost da zna. A da su Šiptari bili spremni na razmenu, u mojoj knjizi koju sam napisao sa mojim prijateljem, Momirom Lazićem, Komandantne ubice priče iz pakla, šiptarski politički lider Ram Buja 1998. godine okuplja sve komandante UČK i izdaje sledeće naređenje. Kaže, po hitnom postupku morate da kidnapujete što više Srba. Zato se on nalazi u toj knjizi. Ali drugi deo rečenice je njemu bukvalno odredio posebno mesto u srpskoj istoriji. Šta kaže Ram Buja? Kaže, ali ih nemojte ubijati. Oni nam trebaju živi da izvršimo razmenu za naše koji se nalaze po zatvorima centralne Srbije. Morat će da ih puste bez obzira što je većina po pravosnažnim presudama. I Šiptari su bili spremni na razmenu. Jedino na razmenu nisu spremni bili oni koji nam se danas ponovo nude da budu vlast. A to je Čedomir Jovanović koji se ponovo dogovorio sa Borisom Tadićem da nešto rade. A kada su bili nekad zajedno, njih dvojica, pored ostalog, poginuo je premijer Zoran Đinđić. Zaista nemam nikakve dokaze kojima bih mogao da optužim Borisa Tadića. Ali isto tako zaista imam mnogo dokaza koji dovode
u vezu Čedomira Jovanovića sa tim, za njega incidentom, a za mene tragedijom. Za njega je to incident jer se tako postavio prema tome, a za mene je tragedija jer sam pokušao da sprečim to ubijstvo. U znak zahvalnosti, zločinačko udruženje Dosme je tada pred decom uhapsilo. Ali njima hvala, ja bih se danas stideo da sam dobio neko priznanje, odlikovanje ili unapređenje od zločinačke organizacije. Da sam bio član DOS-a, ja ne bi mogao da obiđem srpskog generala Ratka Mladića, jer on ne bi pristao na to, a ako on ne pristaje, onda je stvar jasna. Meni je milije to što sam mogao, pa makar i poslednji put, siguran sam, da vidim srpskog heroja uživo. Oni neka se diče njihovim kapitalom, moj kapital su moji Srbi preko Drine, moji Srbi na prostoru Kosova i Metohije, moji Srbi u Crnoj Gori.